Niški džez sastav Ejot nastupio je na svetskoj izložbi Expo 2020 u Dubaju. Tamo su održali dva koncerta. Grupa Ejot svirala je na glavnoj bini u dvorani Millennium ispred paviljona Republike Srbije na izložbi Expo u Dubaju. Bili su deo nacionalnog projekta Srbija stvara i na taj način i ambasadori srpske kulture. Toliko sviramo u inostranstvu, mi jesmo na neki način bili kulturni ambasadori zemlje, jer smo pored svoje muzike uvek predstavljali i Srbiju. Tako da je sad ovo bilo zvanično predstavljanje i sada smo zvanično deo tog tima. Njihova muzika je spoj zapadnih utica i balkanskih korena, moderna i neobična. Pre svega sam ponosan bio da predstavim svoju zemlju i uzbuđen zbog toga, zato što nema svaku priliku da svoju zemlju predstavi na taj način. Do sada su svirali u 25 zemalja. Posle skoro dvogodišnje pauze zbog korone, ovo je bila prilika da Ejot inostranoj publici predstavi novi album. Malo sam se vratio u prošlost, kad smo imali ređe svirke i bilo je malo i treme, bilo je malo i tog pozitivnog uzbuđenja. Svakako je drugačije nego kad se ima koncert na svaka dva dana. Mi smo u Dubaju 2010. prvi put svirali u nekoj inostranoj zemlji, u inostranom gradu, i to je bio neki početak naše inostrane karijere, pa evo neka ovo bude novi početak da krenemo u novi ciklus. Grupa Ejot formirana je u Nišu 2008. godine. Snimili su 5 studijskih albuma i jedan su od najvažnijih srpskih džez sastava nove generacije.